Bubigan, ecco. Що ви йому ставали? Кромваген, і остатка. Айде, Марта. Айде, А? Что? Я ты требу? Еби га, требал ми бе. Озбильно. Юли моно за 3500. Еби га, брате, что не речи? Еби га. Кажем другим. Нисам знал, бога. Sapunjo! Brate mi vidim glas neki šta je ovo rekao poznat mi. A brate nisi čuo pesmicu me. Sap, jel te ne čuo pjesmu, brate? Nije ništa to, brate, sad sam prepravio novu pesmu, si čuo. 4K3 je stablište. Samo da nađem prvu stranu. Moraš. Razumem, komanda izražava primjer nučne vojne polje dostignuće 24.000 pobjede. E, hvala. E, može? Neću pevam da recitujem, brad. T4K3. Tako počinje, taj je naslov. T4K3, jedan od mnogih klanova, sa preko 90 članova. I ovu ću pesmu posvetiti njima, mojim saborcima. Poći ću redom u objašnjenju, da bude jasno javno mnjenje. Ko smo i šta smo svi članovi klana T4K3. Idem redom od Korta Malteza, koji ne da nikom da nazeza. U pravom životu neki administrator, penlija šta je, samo znam da za klan sve živo daje. Sastanke drži, komandir je pravi, sve na svoje mesto hoće da stavi. Nekad je srećan, a nekad i tužan. Na Viberu nema sliku, pa ne znam da li je ružan. Ponekad se smeje, a zna da se iznervira. Pomogu toga više da komandira. Duh vođe u njemu čuči, to se vidi u tenkovskoj tuči. A tu su i zamjenici, Nubine stare, Gogi, to je Gugi, Martin i Batamare. Samo da znate, zavarao je mnoge, on nije Gugi nego je Goge. Tiho je rekao, dao na znanje, neće biti učesnik ove kampanje. Birali ga zbog tajfa i strva i tako pade pobjeda prva. I opet zbog strva donese pobjede mnoge, takav je naš zamjenik Batagoge. Uvek je tu kad nešto ima da neko da pita, samo je na pauzi kad hrani Tita. A evo i Martin, dragog T4K3 sina. Svi ga vole, zbog jedne sitnice, glavni u klanu kad su u pitanju kartice. Trudi se čovek svakom da ugodi, ali jebi ga šta ćeš, čuti po prirodi. Sumnjam na to da je marihuane konzument, jer ne pokazuje nikakav temperament. Ali zato treći šije za sve pare, to je naš voljeni Batamare. Hoće da popije i da kaže koju, ma stavim ga na kitu moju. Grinda čovek i dođe do tira 10 i onda pukne i sve ode na 10. Ali tu su i Fieldovi, Fire, Sap i Preda. I o njima moram nešto reći, jer će se poseban utisak steći. Fire, težak čovek, po neku ružnu red zausti, samo kad zagusti. Prosto ne veruje u čude i mitove, najviše voli Zorjanove čitove. A tu i naš Sap, sa fizurom Popaja, čuva jednu dlaku, porasla mu do jaja. Za taktiku nema šta, sve u glavi ima, samo teško glavi, ipak došla zima. I na kraju evo ga Preda, ne da vojniku da pogine, ne da. Ponekad se dere, viče i psuje i svi čutimo jer pobjeda tu je. Kaže Hape da se čuva, da ima tenka više, nemoj neko da botariše. Na Tesu uvek je na vojsu, pa možemo sve čuti, čak i komšija kad se na ženu ljuti. I tako dođo smo do personela, naše nam drage liliputance, a to su Hijena i Mance.
Manci ko manci, grobarčina stara. Samo malo, da preskočim. Aha, manci ko manci, grobarčina stara. Više mu do tenkova nego do para. Ume da bodri, a zna i da vodi. Problem mu je to glavni jer mu to škodi. Brzo plane ode sa TS-a, pa čak i sklana zna da nestane. Al se uvek vrati, pa čak i grobar shvata, nema manceta bez njegovog jata. Hijeno, dragi, u lošem je stanju, zauvek će pamtiti ovu kampanju. Izabrao tank, al ga uzo nije, treba još bondova u kasu da se slije. Grinda, igra, preko celog dana, na kraju postade mu mana. Pobeda ili poraz, svejedno šta je, igrica mu slabo te bondove daje. Zato ajmo svi drugari, poželimo mu da se želja ostvari. Jer ipak ovo godina je nova, nek skupi što više bondova. Jo, Đuki, još što nas obiđe. Svaka mu časta. Što ne, Đuki... Evo mi tu čujem osta bez teksta sada. Pitaju ovi momci da li za njih ima mesta. Ima, ima, kako ne, pa sad obrađujem članove. Sad je Mare Matrix, PZKF, Čola. To je deseterac, ne zove te pesme. Ako ne, ima nastavak, tu sam i ja isto, kakvi to, bez daljnjega, brat. Odlično, odlično. Nije to lako. Pa nije, brat. Ah, nije to pesma od 5 stihova. Burk je, znači, ceo dan, brate, mili, ali najviše sam morao da jedem ricinicu ulje, u Kenjaru najbolji se ovaj, sklop. Svaka ti čast gdje god da se izvodio. Evo me jebe deveterac, ne mogu, navikao sam se na njega i onda i gledam odmah da ga, znaš ono, da sastavim ovu drugi iz tih. Nisam ko Jovan Dučić i ostala bagra naša. Ako sam ih uvatio na prozorce, brate. Ja.
Jebem ti. Esta vez, ništa ću kjeva operacija. Pazim po tebe. Pa nešto, nešto. Sam pusti kiske. Dakle, prošao kroz kiske. A, izađeš je, tako sam opisao, je sve ovo. Ne. Svidi ovo. Znači strah, brate, a? Svidi ono, svidi ovo. Kaj je? Čekaj, imaš neka prijava za planet. Не лошо. Само да проверим чуки. Ну и по. Ти мало че да Na Martinova, dobla. 1747 i ne ide. Dobre. User joined your channel. Se continue. Dovla. Dovla nije loš. Pa nije, prihvatit ćemo.
Ovo je sad... Koliko ima? Pa 1748 ima. Može, može. Hvala. 20 mi dobro. Korto je čitao, dolazili su naka 20. A? Ne znam ko je pričao s njima, šta je pričao. Luka mental je pričao. Eto. Ali rekao sam ja. Nema ništa toga. Nema ništa, rekao sam. Dogovorio sam se ja s Stefanom, nikakav novi klan, potklan. Znači, ako hoće dođu u zeleni, take super ili kod nas, ali... Da se tu trte i da tu prave klančić svoj ne može. Pa ne, jeste, šta dođe se, da se uvale tu na TeamSpeak, da nam još razjebovalo, tamo smo se sredili fino, da bi oni sebi punili klan, njih 30 i koliko dvojice imaju tamo. Ne znam, možda ga doći koji sam. To verovato ne bi svi prešli, ali biti 35, ostalo 23. Rekao sam ja Luki da ne može, Stefan me podržao, tako da... Dobro je to fora, Stefi, on sad vadi na mene, kaže, pa kao je kako to ne može, pa ne može. Ček, Đuka, skupi. Aj, mogli bi koji. Duše, još nisam ušao u igru. Kako biš reči? A, gdje se zove? Pa, srce RS. Kako se? Kad crtica RS. Mhm. Jeste, to meni slao bio nešto. Mislim, ima i dobri igrača, znaš. To, to, to. No ima. Gdje smo tom kartu? Da. I ovaj... Red Bujovski je predao zahtjev 8.500 personala, 2 i nešto. Vi ne vidite. Da, odlično ne vidim ništa. Sada opet čišćim kartu. Čistka! Opet će. Ne sećaš možda Nika od ovih što su bili? Srećko Srb. Srećko. Srećko Srbe. No pa to im je komandir. To im je komandir lično. Nosi nemačku zastavu. Čekaj da mu pošljem in-game poruku. Dođi. To pipiča. Ljuk, ja mu izgim tad ba. Kako? Ajmo izginit odmah, brate. Kada je to? A kazna u platunu. Evo ga dovla. Dobi kaznu, bro. Kaz.
A sad je kazna dobio. Ubičica. ...120 me gađa, brate mili, ne mogu da veram. Rešavam ja kaznu jednog po jednog, brate. Ćemo ovaj papom jebote, niko da mi pomogne, brate. User disconnected from your channel. User joined your channel. Nije. Čekaj, ušao. I ja sam bio poplave da ubio nekog idiota. Poplave, evo. Brate, sam mi patona skin krade. Ebe, brate, neće niko, be, brate. Znam da ovaj sa super konker vratišo gore. Naravno, mili da kid pravi skin više. Pobi nas, brate. Ne znam, mater. Vidi ga kompletno. Ubio sam kaznu, brate. To ti kaj me budi. Kaznim si ih. Ma, brate, dvojica sam im skinuo. Pali radi ovaj patom, da. Mislim da nije tu. Bože, miluj. Da. Uzi ga budala, ajde, fuck off. User joined your channel. Dobro večer. Oho, ne si pa. Evo.
Vidi ga ova budala, je. Daj da ga stavim blacklist. Bravo. Šta kažeš, Đuki, ha? Brate, samo još je dan da je bio normalno ništa više. Spržio sam ih, brate. Ti je tipa... Ove skenije vide gore, jebem tu stoku glupu. Ma ništa, kažem sam. Da sam... Da, 6-6-6. Ajde, buď sedím, je tady jednu mapu. Daj ovog VZ da rješim. Vezi, ja punim. Jer ja desme nabijem, da ben ti mater. Ma da, jest od. Čujem da vam ide. Da, nemaš. Možeš me lopet da se lovim. Toma to gubi. Dobro. Evo, ispočeli se puci. Da, da, vidim. Ja ću škoju pa me tamo zameniš ako ćeš. Dok ja večeram. Vidim da večeram se uskučiš u platonu. Šta igraš? Imamo desetke ovde. Brk, Martin i ja. Neću uskočiti, ne dam se igrat korta. A ne dam se igrat, jebate, šta će? Da i kvariš prosek malo, ajde. Ineš po koji kilo? Čut. Ma, neki si ga ima. Ugebe, gde si me? Džuki beže, da. Ja sam morao izaći. VZ ima, gore na snajku. Ajde. Nećemo da vidimo. Tri heavy-a. Možda smo i mogli da. Ode mi je najbolje. Ima je tačno veze da mi činom prvoviće se isklipaju, vidi me okolo.
Bio li ovog foha jebat idiot? Ja, odmah mora je gledajte prvi shot, je. Jebat ti man. Džuki, možeš sa vama vrat, Džuki. Došao jedan double tag. Mogu. Ajde samo da mi držiš, fotki negdje sa snajpa od pozadja. Pazi, beče te izlazi. Tri komada. Pazi, pazi. Povuci, povuci, skuzno se. Još jedan. Za dve sekunde držim spot onog soldana. Na Lora. Ča proba tam preći. Eto ga. Bih ovaj 305 prot. Mogu da berem ga. Evo ga veze. Jebe ga, ovo je ne. A i drugi tri. Ovo sam pucao na mene. Sam da čidim tamo. Kom je odspod? Daj, kad si napunio jebote? Na mene kuće, ja mislim tri kamara. Tebe jedan dađe, ovo. A i ovim sa druge strane, u krosu se me uhvatio. O majku ti jebem! Mreve se. Man sam ga trakovao da ga okrenem, brati, vidi ga ti ide strp. Ne mogu da verujem da su svi pobijeni od ovog, a mislim, pet komada ubio ga. No, naravno da ćete full shot. Majko draga, bro. Ne možete kod nas, samo ja, ti, onaj E57 da smo igrali. Nisam ja, brate, slabo sam, ja sam samo čistio ovo, da vidiš, 1450. Ja,
ne pitavajte me iz 90. Gde mogu da spotam, neću idem na mozak. Ajde, ću ovu džuki, pa ću malo da odmarim, brate. Idi pored one kuće, desno. Uđi pored one kuće, desno. I ođi. Imaš tu, vidiš, buš mali. Samo u njega uđi. Da li ovo? Brate, normalno otpotat ćete taj jebot. A jašta TVT? Bilo me 49 kad sam ostalo. Pogled ti naši tenkovi. Bože, ovo politi. Eka ga sad. Pa dobro, ništa gubi ovdje da te ne čeka. Nemo, nemo.
Ataman, da, evo ga dole, kod Stefana je došao. To je taj, a? Sad ću joj posove da odem baš dole da vidim tala prdeju. Defi mi nije neki isključiv čovjek koja što sam ponekad, tako da... Nema pregovore. Ako će vam uplate po 1000 eura svakom klanu, dogovorit ćemo se. Da odu na BB Rosal tamo, Teamspeak. Ni kudovi mogu Kinga. Ja, je promašina. O, jedna osnoga, ali dva put neću. Pozadi Bečeta na snajpu i kome pa puca veze 120. Ajde od iz... Ajmo i da kod sapa tamo prođu. Odmah te juriš. Mene love tamo dočekao. Ne, me naši heavy nas ne da pošli. Postrelu svi kopiček ja. Čekaj na golden, ona pa se ne gleda. Sleđa. Večite, večite. A daj, molim te, te 30, me trekaš, 34. Što gleda Stefe, pa eto me malo kasnije doći ću. Hvala na to koji vidim. Vidimo šta sliša. User left your channel.
7 killova može bude master, a? Pukla mi igra i ubio sam.
User disconnected from your channel. Koliko mi igra i ubio se. Molim. Ja počeo samo završiti partiju. Podigrajte vi, ja sam ušao sad 0-0 pa. Nemoj te, krivo pozicija. Šta ima tamo neko? Gore su destroyeri ovaj kontrol. Radi.
User joined your channel. Kralje smrt. User joined your channel. Dobar dan. Ćao. Ej, ljudi, šta ima? No, deset. Evo, Struggling with 907. Struggling with 907, a? Ja ti der slowly, but surely. Padne šel, brate. Fast. Very nicely, very nicely. Markujem ga, ali ne ide. A, treba s njim damage pravi, brate. Treba da dominiraš s njim, brutalno je. Da, za meni prosječan 3200 damage. Ali, brate, nema ćeš smjesta se gledati. Ja sam ga digio od juče do dana za 10. I sad... Brate, Mare Matrix, od kad smo uzeli kampanji tanka, on je već 200 na Sparta odigrao sam imao. S tim 9000 damage na tom čovjeku. A igrao sam ja s njim, da. Ja kad sam ga uzel pre 3-4 godine, ja nisam ni znao da ti igra. Brate. Ja sam bacio gomilu partija, još sad sam, evo, prvi put sam preključio uveče sve da ga makam. Ono, baš da igram sa njim, minusu sam jedno milion. No, wow. Ne, boti jedan. Mart, relax, move this, we're getting the left slowly, but surely. Da pati. Potom izginuli četvorica. Jao, brate. Jao, brate, potom ovaj. On ne zna šta ih je slušao.
Čaga, joj, zaboravio sam na njega. Čekaj mance da dođe. Ćemo da pušam. Ovo što je stano. Tu je na pruzi gore. Čak ugasili su ga. Spravno ugasili, oni su ga spusirali. Brata, oni su spustili 4 tenka da ubiju mene. Na kraju izgine su i ostane žive. Samo jedan njuba izgino, gleda ovo. Frajer, 4 tenka izgubili za jednog, brate. Nas je u 113 došao na brdo bez depresije, ili ga usilo. Jebote, zaginuo sam ima više damage od pola tima. To jest od cijelog tima. E, sad kreće razmontiravanje. Oh, my God.
samo laganini. Tako, mili! Dobile. Usrali ste da. Što te odvalo? Grim. Hiljadu si izgubio u jednom. Hej, wake up! Aj, više neću. Tamo nema fino lovda, nije to ova dva toka. A oblaštaj mese, ja zavim. Kako smo ih razmontirali? Strašno. To ti ključ pobjede, zauzmiš koga to. Hey, wake up! Mame, 305 stoji, gleda levo, desno. Bože sam čuo. Mance! O! Ako ništa ne uradiš s tom 907-icom da je prodaš odmah. Ništa me ne dire. Znači sad, ovo mi je prvi put da sam seo da ga markujem, pa ćemo da vidimo naš kod izgleda. Za sada, evo sad sam imao 5,6 kombajn, skočio sam za 0,13. Strašno. Za prvi mark. Dobro, bitno je da ne padaš. Pa dobro, ali matori sa 5,5 hiljada i... Koliko si kasnio, bre? Sap, koliko kasni zvuk? Mislim 12. A default mu je 4, onda imaš još... ...kuće se gubi. A to je dobro. Šta ćemo agresivno vodi, a? Ne.
da ovdje nešto tu sve. Pa ja sam tu na midu, pa ćemo da vidimo kako se razvija. Pazi, 10 TVP. Uš jedan. Evo mene, evo mene. User was moved to your channel. Pazi. Ja, puni. Ne, brate. Pa daj se mrdni iz baze, majke ti, mrdni se iz baze, molim te. Sad ti tebi živci popustili, a? Pa, brate. Sad ću mi od vas se desiti. Malo relaksijem. Od vas je dosta na ljudi. Da, da, obavezno. E da opičemo jedan. Bez tim koji vam primi. Dođem.
Može. Ja da prvi mark. Jesi uzo? Da, da. User left your channel. Padne 0-4 i na 3 puta. Šta kaže ovaj portal? Ništa, bio ovaj neki ataman. On se zna sa Stefanom ovako privatno, pa kao posjećena najde. Pa ono, klasika, mislim, oni bi ima fali i aktivni, tamo sveće da tih 35 svi aktivni, su kao dobri igrači. Veći. Mislim, pa realno nemamo kapacitete na te ispiku jer nismo uopšte planirali još jedan klan, tako da ja sam za tog stava da se zeleni aktivira, ako neće se aktivira neki izbace zeleni, pa neko aktivira neki drugi, ali da. Četiri klana, da imamo toga dva da botarišu, a dva da rade, mislim stvarno nema smisla. A Lukin argument, eto kao pun je TeamSpeak ljudima i jebaj mi se, nema ja taj problem frustracije kao što je Red S, ono da nas ima 300 online. Znači da malo prepaljamo ti speak. Hoćemo heal? Kako ti doći Sava, trenicama da jede plava. Idu li čest. Kako me treko to je. Ja sam pobjedao.
čekamo centurija na rešu, što nas je prugo prema ili što. Joined your channel. Zvonce tu ruku. Nisam sam ja. Ne, brate, ne, vaš drugi game failam, brate, ko bot. Straja. Gdje ste pontor što ima? Oho, straja. Taman si došao na 20. E, a gdje pogledaj što ih se odnajavio? Oni su da svi šute, ono, svi botar. Gdje? Eto, onda se, onda se čude što ih ja vjeđam. Se čuje, gdje se čuje? Pa ništa, jedna sapi kort, znači tri glavna bota u kanalu. Ovo su ostalo pošteni igrači. A, to je normalno. Baš smo se pitali ko će da vodi Advance 8 i ti glasiš. Ne mogu ga voditi jebati kad nemam čitova više. Ja mogu sam samo igrati. Na tebe ti čitovi da bi vodio. Pa jebe ga, kako ću ja znat gdje neprijatelj ide, šta je tebi? Javi ću. Lako gubit kad ne znaš gdje neprijatelj ide. E, rođo moj. Ali ćemo ti špiona tamo da ti dostavlja informacije. Ima jedan. Da. Ili igram odmah ili šta? Pa ću kortu da napravi, pa ćemo odmah. Pa ne možeš, 3.8 i ne ide, pada, evo. Ali neću šaljem pozive, uđite prvo vi. A koliko mance pada? Na 3.5? Pa na, pazi, na 3.5 ti padne vrlo malo, evo. Evo ja sam napravio 3800, pao mi je za 0, koma, mislim nije ni 0.1, nego malo manje. A to pričaš za kombinovano, jedno i drugo. Ja se stem sve. Samo samo damage, a? Da. Pošto je bio Heroes, znači. Ali inače generalno, znači mora da tučeš 4000 za prvi mark da bi išao glatko ono gore, da bi išao za 0.3, 0.4, 0.5. Aha. Aha. Na kojem tenku? A mislim fail, jel ti je na 3200? Jedini tank koji igraju samo ljubičice u randomu. Ja sam igrao danas ovaj VZ111T. Kombinovano preko 5, 6, 7000, ja skočim za 0.3, 0.3. Ja ne znam kako ljudi igraju taj tank. A moj ljubičica, on je odustao od trećeg manja. Ja ne znam, ja ne znam kako ljudi igraju ono, jel. Idemo.
Je, da. Sad sam snavio. Tu se daj za tebe, skrisno. Pa imaju manje od desni i stri. ES3, brate, iz kurca me dobivaš, mamu ti jebem. Šta VZ radi, kurči? E, goto se jebem ti, mrtvu mater duše. Ti nesposobnu mater. User left your channel. User left your channel. User left your channel. User left your channel. Ovo je slepac pobjegao, a? Ma je. To ne veze da pušem na onu strojku ko što sam tamo. VZ, bot. A vidi ga 104, kako ga ne, pored njega sam bio. User left your channel. Thank you.
Jer ulazimo taj 12 ili ne znam. Da zovim što. Aj, pukli mi ispušni cigare. A, brate, svaki kurac probija ovaj 62, brate. Bro. Dođi vam. Ovo te dan da prešao. Dao da ti uđe u vodu, brate. Si bolestan. Thank you.
vidi jesi tu? Dobro. A su primili budget plan, jesu? Da, neka su. Dobar igra. Kje si tu? Vlaj, jesi tu? Vlaj je, ali nije vidio. Ne, brate! Oj, jebem ti, mate. Ja imam telefonski, samo se to bacio. I won't get home.
eyes to you. I don't know what I want, it's true. Believe I'll still be fine. But I get crazy sometimes. Out of my mind. Out of my mind. Nothing can bring me down or keep me sound. I won't get one more time. But I get crazy sometimes. I'm out of my mind. I'm out of my mind. Nothing can bring me down or keep me sound. I won't get one more time.
Evo, završen je. Znači pravam da spotam ovdje. Probaj da šicam špucer kameru.
Gledaj slepci iz kipa. Kakve slepcije? Još je izašao iz kapa namerno. O Bože. Jebote kako pada na njemu Mark, pa to nije normalno. Yeah. 1,3 mi je pao sa 2,8 kubaj. 1,3. Ne, nemam komentar. Idemo na brdo. Hvala, prvo se. Ne bi baš ono pušao, ali da nije. Daj, brati, ja to ne mislim. Kao uspio sam u šesti. Vreme da promenite. Jebate, imaš 3000, 3500 mi nosim danas i ne možda mi digneš mark za 5%. Ne, znači, prosto ne mogu da verujem. Yeah.
ovo dosta. Deset i... Let's go right now. Idemo lijevo, a? Da, da, sad ću ti jednu magu. E ti lijevo, ja ću mi. Tu. Kod je korak. Može. Pa ne, Arti, zato baš ide. Ti moš lijepo raditi, ali lijevo. Da, samo Fabea, brate, ja hoću da mu i ovu. Za Jola? Aaaa. Brate, se zaletio, vidi ga. Ne! Sad ovaj debel je prvo. Ide sad ih gore, vrh. Ne, dinga sad. Što radiš sam, konju? Ne, uču šot, brat. Či frajere, doslovce, jolat me išao da me stjera s pozicije. Vidite, kurac, krvno, dobro, jedan. Dobro, samo treba se.
Čak je vidiš okrenuo ti se kontra ubija i jete. Neće da me priđu kao ono. I opet ništa. Što je da sfera je opet? Ne, sad ću ja dođem na kap. Da uzem neki pojeg. Evo ga, carry pot. Zaboravim je bilo. Trebalo bi dignemo malo 9. Koga? Suhu.
Jede, bebaj. Opala. Opala, leži. Ko mi ga uzim? Pazi, buldog, ja punim buldog, iza. Ima. Ima tamo na terasi je neko, mislim, ES3 na terasi. Ovo je išao nije. Ne bi mene dingo, brate, nitko. Ti nisi čuli za dingo kad sam ja pitan, nitko. Drži gore, kada jesi, ES3, da, brate, ti si sve mogući, stigneš to tu. Pazi da je kolo. A ne, brate, raša, svaki game mene mora raša. Ajde, pičku jebene mater. Daj, brate, nego ko već bot vidi VN8 i onda ajmo, brate, ajmo! Pozdrav, pozdrav. A stigo si, dobro. Možda dremo, brate. Možda ćeš nama digaš? Hoću, brate. Evo zove te. Kjec, Vojtka. Vojtka. Imaš poziv. Ti odmenim server.
Šo? Šta je to? Aha, tier 10. Može jedna lajkić malo, a? Može? Samo deri. Hvala. Susretan. Kaj ćete vi? Bravo. Devetke nema ništa. Evo malo spotić. Bre, pa to ne beži. On me spota. Pogodi dole skroz. Dva puta, brate. Dva puta, ljubite, brate.
A nema, brate, svaka u treku, svaka mora biti u treku, pa nema ova igra. GG, GG. Jebote, bok. Hvala vam, djevojice. Sad ću doći razpraviti. Vidi ga kako me... Ej, evo te, trek. Nema sa svih strana. Da pokušam drugi, sad čekaj minu dva. Ajde. Da puši.
go, boys. Ajde. Let's go. We are getting there. Slowly but surely. Let's go, let's go. Ja. Sad ćemo da karam. Giganta za smeće, pazite se. Prijatelja. Te. Polomi ja ovu kućicu, ovu od sena, vrate, baš tu. Pota me majmun jeben u mak. Niko ne pucu u beta jebo. Ne, ja ga niko rupi, čekaj pa dođu u vas. Kako mi li? Možda sad ja. Nice. Kao sape jebe mi tu dupe ja. A imate objekte? Nemate rupe. Imam nego ne spremim, vidim da spotam ovog jak tigra. Tako mi li, tako. Što bi ono, ja, mi.
Gledaj stari. Fuck, nemoj pobacivati. Šta ću ja? Podbacim ja. Spod, spod. Jak je došao ovdje, da znaš. Pogodio. Šta sam ti rekao? Vidi već, na mene svije, be mi mamu pičku. Što si spotao? Nisam, brate, spotao me malo pre. Ne me obđeg, brate. Niko neće jebote, ne mogu da vera. Biće bolje. Arti me u... Pa jebem u maternu, jebem. Transport object. Sad završi ovdje. Ja ne znam, brate, mi k'o da imamo depilu vrti. Šta nam Marti poginuo? Normalno. Ovaj mu naranđasti samo je mene gađao. Šta vrijedi, brate? Objekta treba ovdje riješiti. A daj, brate, ću ja sam igrati, jebote. Pušite kurac, mamu vam jebem. Ne bilo ću nebe. Sve su spremni da pucaju, da znaš. Šta radi ovaj VTR, brati moj jasno? Pa ništa, ja ću mi spotem tu na tom objektu.
kao bavim se gledan artikel tim mater. Ode Mike, gore. Dobre majstore, ove te kralju, reši tog majmona usta ga jebati. A za 104 će sada mi doći da ga završi. Toliko. Ove Marti će nešto napraviti. Bravo, djevetine. Sad imamo šansu neke. Dobre. Ne vete, nemoj da ideš, jao. A obi vete za kralju care. I šta će bit na kraju porad, jel? Kepujem, brate, Arti nam kepu. 13 dana za nas. Čuti, taj se pomerio dobro. No napokon nije. A što ideš u... Idi nazad, majmune glupi. Što u Rikverc, prijatelju, jevate? Nema sad begaj. Nema begaj, prijatelj. A kaj ne rečemo da? Nema, ovaj objekt mudo da je završi. Retor, taj... Da. Ovdje majmun. Nije vidio taj.
Idi na njega, ti izađe na Artija, majmune. Idi kretenče. Znao sam, vidiš ko je to? Čista sreća, brate. Čista sreća. Prijatno će ti. No, je hvala, pa vidiš kako plačiš nekim. Provio sam celu borbu tražeći poziciju za... za šut i uporno je nisam našao. Ja hoću tebe, hoću da spotem tu odmah. Ovaj kurac na F6. Kaži Đuki, vidi spote, okej, momci idem. Vidim, niko ne odgovara. Maci, rekao, ja ti ništa nisam čuo. Prva žrtva Đukijevog spota. Prva žrtva Đukijevog spota, ali nažalost... Druge žrtve, druge... Tri patom, treća, ali opet ništa. Pol investicije. Sheridan, četvrta. Opet ništa. Dalje je nula. Ove i grile. Pazi, strv je tu kod grila, strv je tu. Jebot, evo, prvi spot, ovaj grile, grile pogodio. 700. Batamance drugi, 380, 1100. Idemo. Misija da se povrati nazad. Bončić. Ili token. To će biti uspešno. Ovaj dobro od sredine. Ti su videli sapa u samljenom. E, četiri, dva. Komodire, nekako da ti budem iskreno drago mi što nisam pošao s tobom. Dragunica četvorka, FV 215. 150 od nekog, pogodio B4. 150, pa što ga gađaš fugasno? Ja sam skinuo plus 1, nije ušto. Lopovi bre, lopovi. Grile, da li da pucam, da li da ne pucam. Prvi me prst, nekoga je pogodio, jeste 343. Morao sam, bilo ja. Sheridan. Ti si ispraznio. Ja. Čekaj, ovo je
WP10M nije spotan. Bravo, bravo igra, bravo svaka čast. Jebeno. Peti, ovdje WP10M ne bude spotan. Pa gledaj sam ja. Pa sad ti govorim, znači ovo igra je u kurcu. Ovo je tu, evo ga. Bak je zaposlen, nije da. Strva koče. Pa daj, pogodi nešto. Ja ne mogu da verujem da. Kreten sa sedmicom stoji pored mene, brate, on mene gađa. Шеки. Дойди сад кучка сад. Да бон. Че ни оле овчета? Удари в стул. Ovo. Dva pa spot. Devet kombinirano. E, to je dobar rezultat. Bravo sad. A brate, da su svi...
sve pogodio i probio što sam pogađao. Ne mogu, ti Rusi prosto ne mogu sve da pogode, brate. Smiješno, brate. Znači, objek 140, jedno, 5 kritikala sam ja njemu dao, čovječe. S goldom, s prijeda. Ovaj test, to je Bemniga, brate. Stop ima, ne znam. Hijena igra s nama. Baš Hijena? Ma ja, bro. Tek je Hijena. Hijena 73. Znači idem na G6. G7, pardon. Moj savjet je da se voziš, da ne staješ. Ne, ovo će ovo samo na prvi spot, a posle idem na vožbe. Zašto podbacuš ovdje, radite na učelju? Aj ga treka, ja vem tu. Pogodio sam je za. Ovi dole prošli. Ču da idem dole. Спот. Вот то.
Da već 30 ima da nas podcepa. 13.05. Bang. I jesi ti još dva, a? Mene se prezim. Da je spot. Više metko, povuku se na... Ne dole, ne. Ne, brat. Ne, vrate, kaka, bot ide da me gura. Brš! Šta se smiješ ti? Mučiš, prođi mu sljedeća, free damage. Pomilačem. Jao. Ne pušemo snajpat, nego da uči spikirati. Da. Sam dva šela manje. Stigli para, vrati. Kaj si ti ljubara, ja ne ljubara. Ono čuki, ja bi ovako. Yeah. Jaaa. Već ga mogao pet put ubit majstva. Malo da kuzme brate detek broj. Imam 400 damage jebate broj. Koliko imaš? 400. Šta si ti radio? Sve sam promišao, sve, ništa ne možda promišao. Ništa. Pot manicu u jedan ustav. Neka malo se ubije. Šumica, šumica. Šumica, šumica. Šumica. Šumica.
koliko ovaj Sheridan pokrivio ovaj od ovog testova. Test ovaj tank samo da se, što bih rekao Ferrari, samo da se voza. Pucaš u pokret ako pogledaš kod ovih se. Ajde. Čekaj, pazi da mi neki sun. Ajmo da. Ne, vredi, bre. Lukšu se svi na meni. Kreten, bre. Kakav kreten, samo da Džuki ubije. Kako te namesti vrata da te okrene na bok, brate? Ti si taj uzeo tank, manci? Ja, ovo je od ranije. Šta si uzeo sad? T95, T6. Jebate kako me namesti, otrekuo me, amo rekuo me. Pogodi me Arti. Bio sam full HP. Znaš šta je bitno? Bitno je da pobeđujemo. Kako me namesti ona jebem li? Mnogo mi čudno bilo. Šta ti čudno? Pa kako te pogodili da ti tako okrenuo ga? User joined your channel. Run away, run, run, renegades, no.
matori, kako te probuše tu, strašno. Oooo! Levo, desno, gore, dole. Ja desno, nikad vidim levo. Nikad! Lepa ti bojica. Hvala. To ispada pod Amerikanci ili pod Francuzi? Amerikanci. Jepim! Evo, izgure me, evo, idi pucaj. Jer ti mater. User left your channel. T95 i jak tigan. Ova iz četiri samo me gura majmun bar. Povuci se, povuci se, samo me udara bar. Primim shot, od njega sam primio shot. Da, pobio si papirolovku. Sad počemo na push pauzu. Cine za pušiš kad nas krenulo. Ti ubre kod niste. Sako ste mi niz. Can you?
Evo i mene. Evo i mene. Sad ću jednu trolku da uzmem. Može, tu je Đuki. Ne može, tu je objekt za njega. To je Đuki, bate. Ne navučite na mene. Pa ima ja gol, zato koju kupalicu. Što ovo je pokušao? Stavi jedan manje, ali dalje što se dešao. Evo ti isto sve. Kako pobježi se za ovo. Hehehe, dingo je. On za left, big bet. Beto, vi hoćete, nećete. Ja bih htio. Evo. Idi, brate, amo muzik. On je ispucao. Četiri komada. Sad nije ljudi. U, brate, možemo mu leći sa kuću. Pazi, gril je tu, gril je u žgulji. Ja
tunelu idem. Jebat ću ti mamu sad. Imaš više prijatelja. Nemaš dušo moja. Kad se vraća. Šta radi ovaj 900, brat? Nezgodno je tu, evo, 907. Da, ja idem desno, odmah se podijem, tamo nema artiljerije. Okej, pa... O, sam nisam uzao, ajde. O, burke medijumi.
imam ja golda, brate. Dobro. Nećemo. Vidimo da što... Ne, malašte, brate. Zašto še za zvoj teljer u grad? Zašto to potpuno? Zašto? Zašto se tako jebili potpuno? Nije. O ljubi, brate. O najjače pozicije sve. Možeš da ga dučkaš, 50B. Možeš da ga dučkaš, tu se. Jesi čuo, brate? Dučkač. Dučko, dučko, dobit ćeš dučka. Tu je trojka. Punim. Javelj. Ko je čeka mene? Ko je tri? Mene je 104 se. Ovo, još mi razvijem. Sad se upozniti, ja htio doći baš tamo sad. Spotni, u vašoj strojku. A probao sam, ne mi sad nema. Nema i podošao. Sam da vam pomognem što najviše hod. Bra! Rekovan ja, kvazir. Da ga nema, samo ih spota. Traži poziciju, njih imaš, brate. Hajde samo. Ja da idem na koju poziciju, Burki. Dođi samo. Ja da idem ljubite, brate, uperiše cevke u mene, uplašili me odmah. Evo gdje pička. Dobro, sad smo se pozbili ovdje, sad laganini radiš. Čekam se ispica. Ništa, ne, gledaj ovdje. Pokažem sve cake. Tvoj hoć. Neko u 62-ku. Na mene, već. Ljubi me 62-ka, brate Mirković. Kako bro? Ovaj, pokrenuo sam cevke na trojku i nove da ih namamim. Nadao sam se će ih ubio ovi strvi, ovi majok, niko je nije ubio. Niko je pipro, nije, ja ne mogu da vidim na šuca. Vidi pa, ti si iza brda, džabe, ništa ne mogu. Ja ne.
Nema vezi, izazvao sam barem da pođu tri tenka na mene. Ajde be Sheridan, jebem te usta, pulsi, mamut i jebem naranđastu. Mogu se to pre 3 sata. U Jagovici ti se okrenuo, ko je lepo. Betovi punili, sad su puni. Još Jagodicu ovdje desno. Dan u tebe. Kuća da uzem ću. Hvala što. Kaka je Jagodice, Bobnice? Znaš kad bi mogao sobržit tak 140 tako da ostaneš da primiš sad iz prvi. Pa isto ništa, brate. Da je Darko nešto. Al sam barem spotovao od Džubreta. Džuki, bitno je da je pobjeda. A to? Kad ide pobjeda, ide persona, ide win 8, ide sve brate, kad ide pobjeda. A najviše sam... Evo, stalo bi živ nego ovaj mi sjeba jebem ga usta. Pošao Sheridan da je overinja shot. Osmatrač. Oko to je... Uliii, 5300 spot jeba. Aj, šokiš. Ovo je neočekivano bilo. E, sada, momci, vreme da sednem u majmu. Ja u šovu, jer... Gde ćeš vas? Ovo neću raditi. Gledi što, uveče, a? Gde radiš? U mesnici. A u klanici, a? A kaži mi, koju hemiju koriste za održavanje? Za pranje? Ovo pitaš ti za Geheim i svom bratu. Možda mi pačka mora da je tamo u pitanju. Imam zaktija Geheim i svom bratu, man. Ja, ja. Ali ja što volim leba kese, to je vjerovatno. Svakom obliku. Jezda možda najružnije meso i ovo i ono, ali ja ga možem. Ko je? Uvak je. Bajdi, Hijena se pričunjala. Ja sam tu, da. Pa pričaj s nama, druži se. Da. Možeš pioniraš da. Having a Totka nas povo... Jebote! Da li ovo normalno? Vidim, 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 vidim.
Stavite ga kritiku u sami. Ja skočim na kičmu da. Da sedimo. Nema pa. Sam ga trakao da napraviš zaklon. Evo te, nemam toliko golda, je. Mamu. Gde je TVP? Puni pozadi. Da bore gore, gore. Jebote je kurac. Ide na njega, bre. Ajde bre, ovo bre, gdje bre. Još 5 sekundi. Dari ga bre, ramuj ga bre, majmuj. Nisam probio. User in your channel timed out. Ne prijave 57. Sad ti kaj. Hvala ti komandira. User entered your channel. Ćao.